znaš, brate, koliko smo se ložili na Groova kao klinci, brate, i pogotovo taj moment, Srce, pesma Srce mi je uvek bila mnogo značajna. Bravo, Raj. Da, i čitava ideja oko pesme Groove na beat koji je poslao Flame i Gal mi je bila, brate, da brate, nekako, koliko je, brate, realno to što je on pričao 93. 95. 96. recimo konkretno u pesmi Srce, razumeš? Koliko je to realno i koliko to, brate, može da se podvuče paralela sa današnjim vremenom. Razumeš? I zato je bila ideja kao da počnemo strofu, ja da počnem sa groovim i ti da počneš sa groovim, a da nastavimo sa pričom koja danas teče vezano... Brate, negde kako se zove, ti znaš da ja na kraju dugo se čekalo da ja napišem tekst i to, ali brate, kad sam ga napisao, baš sam bio zadovoljan i u fazonu, brate, mnogo sam bio zadovoljan tim tekstom, brate, i kako sam ga odradio, brate, i kako sam njegov upad odradio. Sad da me ti majte na povrka vijuga. Znaš, i negde mi je bilo, brate... Ne, od starta smo znali da to želimo da posvetimo Groove, jer on je ostavio veliki trag, za nas, pogotovo i za nas dvojicu, i sa njim imamo taj hit koji je, ajde, ispostavilo se njegov poslednji najveći hit, i sećam se kad smo radili više puta, jednom u Berane izašao je s nama na binu, delili smo binu sa njim i u Budvi više puta, a poslednji put kad smo ga videli zapravo mi smo radili, sada već ta diskoteka ne postoji, Trocadero, tako je, a on je radio after party u Vajsu. Jeste, i tamo smo... Sećam se da smo bili u Separeu i da smo mu se javili i da je bio onako malo je bio, vidi se da je bio malo onako koncentrisan, on je uvijek bio koncentrisan na posao, ali se javio uredno s osmehom i to nam je bio neki poslednji uživo susret sa Groovom, brate. Ćale. Veliki, brate, reper i veliki čovek i mnogo mi je drago što smo mu posvetili tu pesmu, brate, i što smo te stihove njegove opet oživeli. Opet nije ne govori pesma o njemu, ali je omaž, inspiracija, da, i veliki Groove, to je bila poenta.